Sljedeće što radimo je velika strategija za razvoj startup kompanije i ona će uskoro biti na javnoj raspravi. Ovo je prva strategija, koliko ja znam, u Republici Srbije, da je razvija u stvari privreda. Predsjednik radne grupe za razvoj strategije je iz privrede. Većina članova radne grupe je iz privrede. Tako da smo mi kao vlada Republike Srbije praktično pustili privredu da razvija strategiju za start-up preduzeće i start-up kompanije koje ćemo mi onda usvojiti, ali opet imamo jednu potpuno drugačiju viziju. Puštamo privredu da kaže šta je to što treba da uradimo da bi u tom smislu imali mnogo dinamičnije start-up ekosistem. Dakle, sve naše snage, sav naš fokus mi smo sada uložili u ovo. To će nama pomoći da imamo dodatni ubrzani rast, da mladi ljudi, kao što ste vi, ostaju u Srbiji, da se neki drugi mladi ljudi vraćaju, da neki mladi ljudi iz dijaspore, ukoliko možda neće da se vrate, još uvek otvaraju svoje firme ovde zato što vide veliki potencijal. I na kraju krajeva da dođemo do toga da imamo mnogo održiviju, mnogo stabilniju ekonomiju, mnogo rezistentniju na bilo kakve krize i promene u Evropi ili u svetu. I ja verujem da ćemo u tome uspeti. I verujem da će nam trebati još manje vremena nego ovih 5 godina da napravimo isto ovako impozantne rezultate.